svaka vrsta obrazovanja i sve što na tebe utiče sad, da li je formalno, da li je neformalno, apsolutno ima veze sa time u kakvu ćeš osobu da stasaš i šta ćeš da biraš u ostalom. Kažem, ovakve stvari nekoga ohrabre, odsustvo ovakvih stvari nekoga obeshrabre. Ne svakog, ali kažem, volim da mislim da ovo učestvuje na neki takav način u ne samo u karijerama ljudi, nego i u njihovim životima. Potrebne su ovakve stvari koje, dakle, ne samo okupljaju mlade ljude koji to rade, nego ih na neki način i tim druženjem ohrabruju da nastave to da rade. Da to, dakle, nije bezvredno, da to ipak ima ko da čuje. Pitanje više kakve mentore mladi imaju, ko radi sa mladima, da li neko ko je senzibilisan i ko razume potrebe mladih i uvažava, ili neko ko je došao tu da ih kontroliše, da ih nauči, kako kažem, da im nametne određene mišljenje, određene stavove koje on smatra za ispravni, a ne da razume šta su zapravo njihove potrebe i njihova mišljenja. Mislim da su obe žene sa kojima smo radili baš neverovatno talentovane, neverovatno pametne i stvarno mi je neverovatna čast da radim s njima i da kroz sve te probe koje smo imali, na svakoj probi naučim nešto novo, na svakoj probi nam pomognu da rastemo i kao ljudi i kao neki od nas i kao glumci, i stvarno je bilo neverovatno raditi sa takvim ljudima. Jako mi je drago što ovakvi projekti postoje gde obična deca kao mi možemo da radimo sa takvim ljudima.